Kakvim se mislima bavimo, takav nam je život. Ako su nam misli mirne i tihe, eto nam mir. Ako su nam misli negativne, eto nam nemir. Mi tražimo pomoć od roditelja i kada ih zamolimo, oni raskrvare svoje roditeljsko srce i čine nam po volji ono što je dobro. Mir i radost svima od Gospoda, jer su mir i radost najvažnija bogatstva ovog i onog sveta. Za tim svi mi čeznemo. Možemo imati na kugli zemaljskoj što god poželimo, a da nemamo mir i radost. A mir dolazi od izvora mira, od Gospoda. Kada se Gospod obratio svojim učenicima, kada su oni zatvorili vrata zbog straha od Judeja, prvo što im je uputio bilo je: mir vam. Gospod će vas nagraditi mirom ako se izmirite i okrenete apsolutnom dobru. A apsolutno dobro je Gospod Bog. On želi da mi imamo jednu božansku osobinu. Smirenje je ta božanska osobina. Gde god smirenje caruje, bilo u porodici, bilo u društvu, ono iz sebe izvija mir i radost. Treba da se opustiš. Ne uzimaj previše na sebe brige ovoga sveta. Već čuvaj mir i živi sa Bogom. Neka ide kako ide. Svako dobro i svako zlo potiče od misli, jer smo mi misleni aparat. Utičemo čak i na biljni svet, budući da i biljni svet ima nervni sistem. Svi očekuju mir, utehu, ljubav. Pokajanje je izmena života. Potrebno je da čovjek ode do sveštenika ili svog bližnjeg i da mu kaže šta mu remeti mir. Čim naši bližnji saučestvuju u našem stradanju, mi dobijamo utehu i snagu. Ako se mi okrenemo izvoru života, Gospod će nam dati snage da učvrstimo u sebi misli pune dobra, jer dobre misli, dobre želje, daju mir i utehu svuda. Moramo se misleno izmeniti. Naše misli utiču ne samo na nas, nego na sve što nas okružuje. Moramo da upućujemo dobre misli. Gospod zapoveda da volimo svoje neprijatelje, ne zbog njih, nego zbog nas samih. Treba oprostiti sve od srca. Kada se oprosti sve od srca, sve je oprošteno. Mi smo tada saučesnici mira. Tada mir čini radost i utehu svima oko nas. Svi osjećaju naše misli mirne, tihe. Kada je domaćin u kući opterećen brigama o porodici, niko nema mira ni pokoja od njegovih misli. Čak ni mala deca u razvoju. Zato oni koji rukovode kućom treba da se predaju Gospodu, da mu se mole i da shvate da je Gospod svemoguć, da nas Gospod teši. Moramo od srca sve oprostiti. Unutrašnji mir ne može da se sačuva dokle god naša savest nešto izobličava. Moramo umiriti savest. Treba svima oprostiti od srca. Bez toga nema unutrašnjeg mira. Daće Gospod blagodat. To je božanska sila koja deluje svuda, a osobito u dušama koje traže Gospoda, izvora života. Mir Božiji se svuda seje. U Starom zavetu piše: Sine, daj mi srce svoje. Gospod je jedina uteha i anđelima i svetima i svima koji ga traže. On je jedini beskonačan. Profesor je rasijan, on je takav i takav. Moli da Gospod da blagog anđela i profesoru i tebi. Ako zavoliš profesora, tako ćeš lako odgovarati i dobiti ocenu. Kada se profesor i učenik pomire, među njima više nema mislenog rata.
Nema nam mira ako misleno ratujemo sa roditeljima. Duhovi zlobe gledaju da se mi po svaku cenu ogrešimo o roditelje. Tada oni stiču vlast nad nama, a mi mislimo da je neko drugi kriv. Mnogi to uvide, pa poprave misli. Ja uvek to kažem, neki prihvataju, a neki su suviše gordi. Što dajemo, to nam se vraća. Sveti oci kažu, sej ljubav, pa ćeš ljubav žnjeti. Sej mir, pa ćeš mir žnjeti. Nemoguće je da steknemo mir ako smo puni zavisti i zlobe. Ako se ne oslobodimo od te paklene osobine, kako ćemo u večnost? Jedini je Gospod koji može da nas izmeni. Duh se vezuje mislima. Kakva nam je karakterna osobina ovde, takvi prelazimo u večnost. Treba da smo mirni. Bolje je trpeti uvredu nego naneti uvredu. Ako pretrpimo uvredu, Gospod će nam dati snagu i mir. Ako ne pretrpimo uvredu, savest nam neće dati mira. Savest je božanski sud. Mi možemo svašta raditi, ali nećemo imati ni mira ni pokoja. Karakterna osobina ovde na zemlji je osnova za prelazak u večnost. Ako smo mirni i tihi, idemo u red svetih i anđela. Njih je Gospod nagradio besplatno blagodati i u tim dušama nema osobina ovoga sveta. Čovek može stalno da ga vređa, a on se ne vređa. Čovek može da ga izudara, a on se ne ljuti, jer je njegova duša rukovođena svetim duhom. Pitali su svetog Serafima Sarovskog, šta je cilj našeg života? Vraćanje u naručje Oca Nebeskog. Mi remetimo mir. Gospod nas tada ostavlja sa našim mislima. Eto nam stradanja. Nema sile koja može da poruši milost Gospodnju. Zato mučenici nisu osjećali stradanja. A ako su i osjetili, utašio ih je tihi Gospod. Kada blagodat Svetog Duha ozari dušu, ona više ne osjeća stradanja. Posle Gospoda nemamo veće dobro od svojih roditelja. Gospod kaže, ja sam taj koji začinje plod u utrobi majke. Roditelji su oruđe u rukama Gospodnjim. Gospod blagosilja brak. Potrebno je vreme da se popuni broj onih pavših anđela koji su otišli sa Satanom. A Bog je i za njih, duhove zlobe, Bog. Oni su visoko inteligentna bića, ali za njih nema ni mira ni pokoja. Mi moramo tražiti utehu od bližnjih budući da smo stvoreni, ograničeni vremenom i prostorom i ne možemo da damo beskonačno, ali tražimo beskonačno. Tražimo mir beskonačni, radost beskonačnu, sve beskonačno. Ali naši najbliži ne mogu sve da nam pruže. Svi smo ograničeni i u stalnom smo ratu sa zlim mislima, jer su pali duhovi puni zlobe. Zli duhovi napadaju preko misli, ubacujući zle misli u čovekovu glavu. Gospod gleda da li mi od srca tražimo da nam On pomogne. Čujemo mnoge reči lepog primjera života i kako treba uputiti bližnje da to rade, ali da li ćemo moći to da ostvarimo? Vidimo osobu mirnu, tihu, sve prašta, sve trpi. Taj primjer nam ostaje uvek jer i mi želimo to da steknemo. Kako? Okrenimo se ka apsolutnom dobru, srcem, mislima i celim svojim bićem. Sjedinimo se u apsolutnoj ljubavi sa svojim stvoriteljem. Treba biti neprekidno u molitvi. Treba moliti presvetu majku, anđela i svete da nas učvrste svojom zaštitom, da ga tako silno ljubimo, jer tada ćemo biti blaženi i ovde i u večnosti. Bog je ljubav i sreća koja ispunjava sve koji ga traže. Božija energija svuda deluje, a osobito u onim ljudima koji su se okrenuli ka Gospodu. Bog je mir, uteha i radost svima. Zato vam želim mir i radost od Gospoda.